Pročitao je Nikolićevu kao bukvar. Za vreme kratkih reklama Dejan Dragojević i Aleksandar Nikolić su zauzeli mesto na ružičastoj garnituri u pušionici i započeli temu o kojoj do sada nisu pričali. On je odmah provalio Aleks po njenim očima da se nešto dogodilo. Ona je prvo negirala, pa je sve odmah i priznala. Ima mnogo toga o čemu neću da pričam ovde, nije mesto, rekla mu je Aleks. Osetite, vidim ti oči, rekao joj Dejan. To mi niko nije rekao, nikada ne mogu da verujem kako osetiš, rekla mu je Aleks.